da pođem gde god da odem, uvek se pominje njegovo ime. Bjelica Nemanja uvek je tu, uvek je spreman, a i svoj zemlji je odan. Belog orla on smatra kao boga, u trenucima teškim uvek tu je samo on, u odbrani tvrđe kao ston. S drugim igračima on je kao brat i na svaku utakmicu ide kao vrat, tačan je u trojkama kao tačan sad, trenira ga niko više drugi nego Sale Nacional. Sale kad kaže na desnu stranu, on ume i da lupi po neku bananu. Kakav Jordan, ma kakav LeBron, sija se u tron, Bjelica je on. On je šampion! Kakav Jordan, ma kakav LeBron, sija se u tron, Bjelica je on. On je šampion! Ma kakav Jordan, ma kakav LeBron, sija se u tron, Bjelica je on. On je šampion! Za Srbiju kad igra, nikada ne greši, ali zato se poraz protivniku smeši. Kada su umorni, ne piju vodu, a Bjelica odlučno odlazi u Minnesota. Kada neko nema, ne mora da krade, Peković i Bjelica su nezaboravan tandem. Svoj plan drži u šteku, Bjelica namešta asistenciju po reku. Od uvijek je bio u prvoj postavi, svi mu kažu, samo tako nastavi. Za Saleta je bio velika nada, nije ga izneverio, a trojka samo pada. Ma kakav Jordan, ma kakav LeBron, sija se od tron. Bjelica je on. On je šampion! Jordan, ma kakav LeBron, sija se od tron. Bjelica je on. On je šampion!